Bok ljudi i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo snimiti Q&A, pitanje i odgovori, tako sam vam obećao i hvala vam puno na pitanjima. Ima preko 50 pitanja, pa ajmo početi. I prvo pitanje pita Adis Gameplay. Koliko želiš dostići subova na YouTube? Želim dostići, znam da je to nemoguće za ovaj mali kanalčić, ali vjerujem u to i želim dostići 100.000 subova. Koji si razred? 8. Koji ti je bio inspiracija da počne sa snimanjem na YouTube? Bili su mi Serbian Games BL, Jelly i PewDiePie. Bila su 3, ne 1. Stefan Optimus pita. Kako si počeo sa snimanjem na YouTube? Ne znam sad kako da objasnim, ali prijatelj mi je rekao da on snima, pa sam i ja i eto počeo sam. iPhone ili Samsung Edge, iPhone. Top 3 najbolje igrice za Android. Jetpack Joyride, onda Dream League i ne znam, nemam treću. Da li bi volio da upoznaš niže youtubere? Neke da, neke ne. Tebe bi volio upoznati. Pozdrav za Android Gamer, on me pita 30 pitanja, pa imamo svi 30 odgovori. Kako se zoveš? Zovem se Robert. FIFA ili PES, FIFA, futbal ili košarka, futbal. Koliko godina imaš? 13,5. 3 omiljene igrice su mi FIFA, Minecraft i GTA 5. Imaš devojku? Nemam. Koji fon imaš? Imam Samsung Galaxy S3. Cilj na YouTube mi je 100.000 subova. Omiljeni film mi je Brzi i žestoki. Imaš djecu? Nemam. Imam 13 godina. Omiljeno jelo mi je lazanje. Omiljeno piće mi je voda. Imaš li PS4? Nemam. GTA ili AC? GTA. Boja kosa smeđa. Visina? Nisam siguran. Ne znam ni koliko kila imam. Boja očiju? Smeđa. Psi ili mačke? Psi. Imaš li ljubinica? Imam ribice 2. Ketchup ili majoneza, govno ili proliv, ništa od navedenog. Za koga navijaš? Pa normalno da za Barcu. Omiljeni youtuber mi je PewDiePie. Su mi PewDiePie, Jelly Serbian. Šta ćeš biti zanimanje? Ne znam, ali se sub na mene? Jesam. Koji bi volio super moć? Volio bi letiti. Jesi lud? Nisam. Voliš li da jedeš ribu? Volim kako žena i deca. Nemam niti ženu niti djecu. Koji kompjuter imaš? Za sad nema niko i pokvario mi se i dobit ću novi. Bruno Games se to pita. Balkan Gamer pita omiljena hrana je lazanje, odakle si iz Hrvatske. Omiljeno piće mi je voda. Možeš me subi, ja sam tebe. Mogu, evo, subo sam te već odavno. 3 najdraže igrice sam rekao, to sam već rekao. Jesi li gledao film Pederi kažu? Ne, jesam i baš je dobar. Koliko imaš godina? 13,5. Da li će moje pitanje biti u klipu? Mislim da hoće. Ko ti je uzor? Rekao sam to već. 3 su mi youtubera. Koji tablet imaš? Tablet mini. Apple tablet imam. Kakav sam ja youtuber? Tek si počeo prije 5-6 dana. Dobar si youtuber. Aiden Gamer pita da li želiš da surađujemo preko YouTubea? Ne znam, volio bi da surađujem s nekim, ali može i što možemo surađivati. Ako želiš ti. Koliko imaš godina? 13,5. I kako se zoveš i koliko godina? Zovem se Robert i koliko godina imam? Imam 13,5. I pozdrav za The Bosnian Gamer 091, Aiden Gamer, Bruno Games 2003, Wizard Marko Crow Gaming, mini youtuber, Balkan Gamer, pozdrav za Android Gamer, Stefan Optimus i Adis Gameplay. Evo ljudi, hvala vam na toliko pitanja. Vidjeli ste koji sam stavio novi intro. Znam da nije nešto dobar, ali pokušat ću napraviti puno bolji. I hvala vam na ovoliko pitanja i vidimo se do sljedećeg klipa. Bok!